Pa, Gorane, trojni sastanak Ketrin Ešton, Ivica Dačić i Hašim Tači počeo je nešto posle 13 časova i još uvek traje. Za sada nema nekih detalja kako ste i da li se u dobrom pravcu odvijaju ti razgovori. Ono što je poznato to je da se razgovara o zajednici srpskih opština na Kosovu, odnosno zapravo tema je, kako je to Ivica Dačić kaže, paralelizam institucija, odnosno ukoliko se uklone institucije države Srbije na Kosovu, šta će ih zameniti. Srbija predlaže zajednicu srpskih opština koja ne bi bila samo formalna, ne bi bila samo slovo na papiru, već traži da ona ima nadležnosti ne samo kada je u pitanju recimo zdravstvo ili obrazovanje, već i kada je u pitanju i policija i pravosuđe, kao i da organi te zajednice budu birani na izborima. Za Prištinu ovo je u najvećoj meri neprihvatljivo, ne samo zajednica opština, već njene nadležnosti, naročito to da se njeni organi biraju na izborima, ali sporno je i kada je u pitanju policija i pravosuđe. Ovde u Briselu očekuju kompromise od obe strane. Za sada se iz Beograda dogovorilo da je Priština ta koja nije spremna na bilo kakav kompromis. Videćemo danas da li je Priština spremna na kompromis, ali da li je i Beograd, uprkos onome što govore nakon sastanka državnog vrha da se od zajednice ne odustaje, da li je i u kojoj meri Beograd spreman na kompromise. Beograd takođe očekuje i da pre svega Brisel, ali i drugi činioci međunarodne zajednice izvrše pritisak na Prištinu kada je ovo pitanje na dnevnom redu. Ono što se ovde tako reći, tako isto nezvanično može čuti, to je da eto, možda postoji mogućnost da se danas ova tema ne zatvori potpuno, već da se tokom marta još koji put sastanu Hašim Tači i Ivica Dačić. Evo šta je uoči početka ovog trojnog sastanka rekla novinarima Maja Kocijančić, portparolka Ketrin Ešton. Procesu kao dijalog za normalizaciju odnosa između jedne i druge strane, kompromisi su dio ovog procesa i to su kompromisi koji su potrebni i sa jedne i sa druge strane, to je jasno, ali za svaki dogovor koji je bio postignut i koji će biti postignut u dijalogu, to je dogovor i jedne i druge strane. Vremena nije mnogo i mi to znamo, to znaju i premijeri i u tom kontekstu se radi da bi došlo do napretka. A uživo iz Brisela sa nama i dalje naša novinarka Tanja Aleksić. Tanja, pre ovog trojnog susreta održani su i odvojeni sastanci premijera sa Ketrin Ešton. Da li se možda znaju sa tih razgovora neki detalji? Pa to je već uobičajena praksa. Pre trojnog sastanka uvek Ketrin Ešton obavi razgovore i sa jednim i sa drugim premijerom. Danas je prvo razgovarala sa Hašimom Tačijem, a onda i sa Ivicom Dačićem. Ono što saznamo je da je razgovor Ešton i Dačić trajao duže nego što je predviđeno. Obično se premijerima da negde 45 minuta. Sada je ovaj sastanak duže trajao i zato ti razgovori bili su najavljeni da će početi u podne, oni su zapravo počeli u jedan sat. Više detalja znaći ćemo kada bude završen ovaj trojni sastanak, ali ono što se i pre toga znalo to je da je Ivica Dačić namjeravao da sa Ketrin Ešton zapravo razgovaraju o evropskoj budućnosti Srbije. Srbija očekuje datum za početak pregovora i nema mnogo vremena budući da će 16. aprila Evropska komisija predstaviti izveštaj o tome koliko je Srbija napredovala i da li joj treba odobriti datum za početak pregovora u junu. Studio.